čuvaj me, jedina si za mene, sačuvaj nam sreću svu, ostani kraj mene tu. Ne znam da li je san ili java, samo ti si ona prava. Ništa mi ne smeta, naša ljubav ostaje, da si na kraj sveta. Voli me i čuvaj me, jedina si za mene, sačuvaj nam sreću svu, ostani kraj mene tu. Ne znam da li je san ili java, samo ti si ona prava. Ništa mi ne smeta, naša ljubav ostaje, da si na kraj sveta. Voli me i čuvaj me, jedina si za mene, sačuvaj na sreću svu, ostani kraj mene tu. Ne znam da li je san ili java, samo ti si ona prava. Na samom početku, Jelena, sjajna pesma, dobar ritam i pravo buđenje u ove tople, sparne letnje dane. Jeste, hvala puno. Hvala puno, Lea. Veliki pozdrav svim gledalcima i ja mislim zaista da je pesmica baš za sad ovu letnju sezonu. Sjajno i verujem da će lepo zaživeti kao i sve do sada što si radila. I evo, u okviru naše emisije bila je danas premijera. Sada da predstavim i ostale dame u našem studiju. Bebi, zdravo, dobro mi došla. Dalje, jutro, večer, popodne, Bebi Doll uvek u sjajnom stylingu. Ako mi kaže. A ovo, pogledajte kako je gleda. Sada čast. Devojke u letnjim haljinama, hvala na pozivu. Evo, danas je žuto od boje sunca. I jeste i početak leta ove nedelje, da obeležimo sve kako treba. Dobro mi došlo, pričat ćemo o tvojim planovima za letnji period, ali uživati malo u tvom živom pevanju jer te dugo nismo čuli. Pa da, imate ovde dobre muzičare, za čas se to desi. Desi, Mikice, zdravo i tebi, kompliment za tebe. Vidjet ćemo kako. Sa nama i Maja, zdravo Majo, dobrodošla. Od kako je promjena boje kose, lepi su komentari, bar ono što sam i ja videla i pročitala, ali boga mi i radno je krenulo kod tebe bez predaha.
Pa uvek je radno, dobro, boja kose ovako donela je neke nove izazove, neku novu gužu. I svežinu, je li tako? Pa da, dobro. Rade se nove pesme, uveliko sada radim na tome, tako da se nadam da ćemo ubrzo imati priliku da uradimo i promociju tog tipa. Rade se nastupi, sad malo više radim po Srbiji, letnja sezona je krenula, nadam se, već uveliko, mada joj kažem, meni uvek vrlo radno, tako da ne mogu baš da napravim neki izbor da li je veća gužva pre ili sada. Hvala na ovako divnim gostima. Uvek sretnem nekoga koga nisam znala i nekoga koma sam se uvek divila. Recimo kao bebi uvek mi je bila želja da je upoznam. Zaista. Evo i gospodina vas. A njega poznajem lično. Mi smo čak i kući prijatelji. Mi smo vas okružili. Dazite. Dobro. Gogo, zdravo i tebi. Dobro mi došlo. Naša. Koga ovih dana zastupljena u svim medijima. Mnogo tema. Nova pesma. Nova pesma, povratak u Grand, je tako, i mnogo lepih stvari ti se desilo. Da, hvala Bogu. Početkom leta. Mislim da sam to i zaslužila i stvarno prelepa pesma, zbogu moj lepi. Želim da pozdravim Marinu Tukcaković, kao i uvek koja je napisala tekst i Handanović radio muziku. I eto, povratak posle 3 godine u Grandu. Tako da, sve u svemu, dosta ne tako, lepo je krenulo. Svakako da hoće. Moram da krenem sada od starijih ka mlađima, je li tako red nalaže? Zdravo, dobro došlo. Kaže, bebi od kralja, boga mi od dvora, koliko je prošlo? Pa boga mi godinu i... Godinu i nešto, godinu i po, ja? Stvari, da, prolaze. Kako ste se tamo slagali? Bebi i ja smo se uvek dobro slagali, to nije bio problem. Na pogled, kako se kaže. Prekude tako i u današnjem misli. Šta će biti? Sa nama je takođe učesnik jednog od reality programa na televiziji Pink. Svakako u pitanju je bila Farma. Zdravo, Baki, dobro došao. Ali nisi bio kralj, šta da ti kažeš? Pa dobro, nisam bio... 2 godine prošle, njima je prošlo godine dana odvora, mene 2 godine od Farme, tako da... I sada kad me sretnu, kao da si imeći izašao sa Farme, tako da ne znam zašto, ali dobro, vjerovatno ima nešto svoje. Ima svoje, dobro. S tobom ćemo pričati isto o tvojim planovima, tako je, tokom leta. A sada ću Jelenu zamoliti da na pravi način predstavi današnjeg gosta, s obzirom da ima razloga zbog čega ste zajedno kod nas. Evo ovako, hvala ti što si mi dozvolila da to uradim. Evo, ja ću predstaviti jednog od najboljih pevača u Grandu i moj najdraži kolega, Petar Mitić. Bravo! Boga mi, trebalo sam ja Jeleni da prepustim da vas sve pozdravi. Ovo je bilo tako nadahnuto da Petre svaka čast. To je, zato što smo naši. Sada što pevamo zajedno, znači Jelena malo pretjeruje, nije baš to tako. Nijesam iskreno. Jesmo stvarno dobri drugari, prijatelji, družimo se baš dugo, često i pevamo zajedno i jednostavno moram da me hvalim. E, dobro. Neka tako i ostane, to je najdalje. Bebi, kakvi su planovi? Leto je na neki način tvoje godišnje, omiljeno godišnje doba, je li tako? Šta te očekuje sada i kakvi su planovi? Nisam pristalica da uopšte se odlučujem da idem na neka letovanja, ako mi situacija pre letovanja na neki način nije završena, jedi za taj trenutak, jer za mene nova godina počinje od septembra, a ne od, ne znam, januara, i verovatno za puno nas koji radimo ovakve stvari. Te tako, moj zadatak je recimo da ja sam sebi stavila kao cilj da pre odlaska na letovanje, negde možda kraj jula, sigurno kraj jula, konačno postavim te neki svoj website i blog koji, kažem, neće biti samo jedno komercijalno mesto gde će ljudi koji su kupovali moje ploče ili diskove moći da kupe svo, ne znam, originale, miksove, remikse, za diskoteke, za ovo, za ono, nego će moći da se možda upoznaju. Ja mislim da je na neki način moj zadatak da, ako mogu, i promovišem mlade ljude kojima možda danas u ovakvom svemu, ne samo ovde, nego u celom svetu, nije lako da, ako imaju ideju, a nemaju novac ili nemaju publicitet, da nekako dođu sa svojim idejama do ljudi, uglavnom kad je umetnost u pitanju, da li su fotografi, da li su modi, da li su muzičari, pre svega muzičari, ili bilo što slično. Tako je to veliki posao, to vam je nešto kao dnevnik, neki ono elektronski dnevnik, gde na svaki mesec se informacije, znači, na neki način renoviraju. I jer ja sam vremenom shvatila da ljudi koji dolaze na moj koncert i na sve što ja radim, oni su toliko željni informacije pre svega.
informacije. Zvuči sumanuto jer danas, ovo je era informacije, ali probrane informacije, treba vremena u životu. Ja sam možda imala taj luksus da smo mi imali možda malo više dobrog vremena u životu kad smo bili u tim godinama i te tako mislim da neće škoditi da to uradim i ja sam filantrop, ja sam rekla ja to moram da uradim i ako to uradim onda idem na letovanje, ja ću to uraditi jer sam tvrda glava. I tako kad nešto kažem da, onda to mora da bude do kraja gotovo i onda ću da idem malo zato što je naš posao takav da provodimo toliko puno vremena unutra i kad ne odem jednu godinu na letovanje, ja znam da će da škripi one druge, tako da pretpostavljam kao i snimi ovde. Ista priča. Dobro, da. Majo, šta si najradije slušala od bebi s obzirom da ti je bilo želja da je upoznaš, je li tako? Brazil. Brazil, je li? Španija. Kolumbija. Uvijek je bila jako, jako draga i simpatična i posebna i specifična i stvarno. Znači, evo ja sad gledam jednog priča, znači zaista je posebna, stvarno. Ja, znaš ti šta bi ja dala na svetu da je Bog imao drugačiji plan sa mnom? Znaš kako je, ironija u životu. Mora neko i to da... Nebojša, šta bi ti uradio da je Bog imao neki drugačiji plan sa tobom ili si zadovoljan? Pa, znaš kako, ja sam jako zadovoljan s obzirom što evo i ja sad ovo leto provodim radno. Krenuo sam u priču. Svi projektuju uvijek, evo ja i leto isto projektujem. Na kraju došlo je do toga da konačno Roy Becker, tekst Pećinski čovjek, da se prevodi, 40 strana je prevedeno, još ima 40, sad to treba sve naučiti i krajem septembra je premijera. Da li 21. da li 29. predstava se zove Pećinski čovjek. Pećinski ili Pećinski? Odbrana Pećinskog čovjeka. A, Pećinski. Pa to je adekvatni čovjek, šta nam treba? Dobar je naslov, dobar je naslov. Dobar je naslov, daj. Sjajni, odnos je... Priča je o muškarcu i ženi. Dakle, univerzalna tema. Mi smo muškarci lovci, žene su skupljači. E sad. Ja. E sad. Ja umreću s njega. Pa ne, evo, šta je cijela priča? Ko lovi ko skupljači? Ozbiljno, to je to, skupljači. Skupljači informacija. Sve mogu. Dobro, dobro. Vi skupljate sve, mislim, evo. Mi smo lovci. Lovi informacija. Pa normalno. Ja sam skupli stevac, tako da. S čim lovite u vašoj predstavi? U mojoj predstavi ima i koplje, ima sve živo, nije problem. Ali, kad... Kako je najlakše uloviti ženu? Kako je najlakše? Ne, zabluda je da mi lovimo žene. Zabluda je da mi lovimo žene. Žene love nas. One kažu, ovaj je moj, ovaj tako i... Ovaj kret... Konj, ne. E tako. A ja ću... Ja sam sad uzeo prava, pošto sam za Srbiju, za Bosnu, Hrvatsku i Crnu Goru. Svaka ti čast. Objedinio je... Posjeti me kako se zove naziv tvoje pesme. Zbogom je lepi. Pa jel ti loviš jer si ulovljena ili se uopšte možemo nadovezati na ovu priču? Uvijek ja lovim, tako da je to... Tako da znači bit ćeš u prvom redu, je li tako dobro? Još dve karte, još dve karte. Mene je mnogo teško loviti. Ne, pazi, ako igraš sa ženom tenis i ona te pobeđuje, promijeni sport. Ako sa ženom boksuješ i ona te pobeđuje, promijeni ženu. Nije ništa aluzija. Što kada je ženu koja u svemu pobeđuje. Aj, Boga mi, onda se treba zamisliti. Onda se treba, da, da. Upravo tako. Odnosno muškarci. To je šta je sa njim. Da, da, da. Bebi se dopalo kroki. Da, pa ime kaže o čemu se radi. Da, da se svet vraća ili u pećinu, to jest na početak da razmisli još jedan put. Jeste. Pa ko što je volim da kažem, i još jedan put. Čemu sve, ovo, čemu prisustujemo. Mislim, mi smo Evropljani, mi živimo tu gde sve oko nas, gde je poteklo neko društvo civilizovano, odlazi u propast. I ne čudi me da američki pisac piše o pećini, preporučuje pećinu. Tako da, mislim da sigurno je savremeno i sigurno je dobro za...
i zanimljivo i duhovito, verovatno, jer je to tema celog sveta. Šta će ovo biti sa nas ima nama? Krenula je kao stand-up priča, ali je 3 godine i psiholozi i sociolozi su radili na tekstu. I niko neće naći odgovor šta se dešava između muškarca. Ko je pročitao to? Niko. Ali se polako nazire, znaš, ono trag, početak. Ajde sad vidimo kako to Goga rešava. Zbog moj... Oteraj ga, molim te. Lepi i uživamo premijerno u vikendu. Najlepša devojka, najlepše godine, najbolja muzika, najbolje sve. Zašto bih patila što si večera s njom? Zbogom moj lepi, ja ti želim sve najlepše. I noćas privlačim muške poglede, vatra u očima. Jer to je rat, to je samo moja osveta. Ti ovdje gubiš, pobednik sam samo ja. Kao riba na suvom umirem, ali nikome to ne pokazujem. Najlepša devojka, najlepše godine, najbolja muzika, najbolje sve. Zašto bih patila što si večeras s njom? Zbogom moj lepi, ja ti želim se. Najlepša devojka, najlepše godine, najbolja muzika, najbolje sve. Zašto bih patila što si večeras s njom? Zbogom moj lepi, ja ti želim sve najlepše. Znaju ko sam ja, ko si ti. Znaju da sam ovde uvek zvezda večeri. A ti niko, niko i ništa si. I bez mene stvarno, stvarno gotov si. A ja sijam, izazivam. I u centru pažnje, ko uvek sam. Kao riba na suvom umirem. Ali nikome to ne pokazujem. Najlepša te najlepše godine, najbolja muzika, najbolje sve. Zašto bih patila što si večeras s njom? Zbogom moj lepi, ja ti želim sve najlepše. Najlepša devojka, najlepše godine, najbolja muzika, najbolje sve. Zašto bih patila što si večeras s njom? Zbogom moj lepi, ja ti želim sve najlepše. Kao riba na suvom umirem, ali nikome to ne pokazujem. Kao riba na suvom umirem. Bravo za Gogu. Gogo, stvarno sjajna pesma. Divna. Divna. Evo, svi su se složili i rado džuskali uz nju, a tekst je onako vrlo zanimljiv. Marine, super tekst, kao i obično pisala. Baš je dobar tekst. Jeste. Odličan tekst i bit će pravi hit. U Srpskoj Brnari, dobar dan, dobro nam došli. I Boga mi, bogata i lepa trpeza. Te tako verujem da će moji gosti tokom emisije uživati ako dođu do ovog našeg šanka i probaju sve što ste pripremili. Nadamo se da hoće. Naravno. Šta je ono što se nalazi danas ovde na ovom našem stolu? Pa mi smo i za danas, kao i uvek, spremili puno lepih specialiteta velike srpske nacionalne kuhinje. Najprije ćemo krenuti od zlatiborskih slanih palačinki. To služimo kao toplo predjelo. Zatim možemo da nastavimo sa piletinom u kornfleksu. Dobro. Zatim klasična Karađorđeva šnicla, pa leskovački uštipci, sablja brnara, dabro rep, bela vešalica, beogradska šnicla sa raznovrsnim prilazima i tako dalje. Ćevap na panju, naravno.
stvarno salata ide. Da, izostavno. Bašta također, salata, bašta. Jer zaista sada u ovim vrućim letnjim danima osvežavane goji. Ono što možemo još da kažemo, a vezano je za Srpsku Brvnaru, se nalazite na predivnom mestu i što je sada najvažnije, to je restoran Splav i verujem da svi Beograđani mogu da dođu i da se rasklade u ove vruće, tople, kako posebno da letnje da dane. Kako da ne, mi smo Splav restoran, nalazimo se na Novom Beogradu, odmah iza tržnog centra Piramida, u prelepom ambijentu na levoj obali Save, gde se gosti mogu pored reke i u zvuke tamburaša i divno provesti i divno proveseliti se i tako dalje. Odlično. Ja pozivam moje goste kasnije da se pridruže ovoj sjajnoj trpezi, a sada, Mikice, veliki aplauz za tebe i verujem da si probao sve sa našim dragim gostima. Hvala vam za ovaj deo razgovora. I da vidimo ko nam prvi kreće u našu muzičku igru s obzirom da imamo ovako divne pevače. Šteta da puno pričamo, trebamo više da pevamo. Tako. Izvolite, dragi pevači, na podijum i kreće naša muzička igra. Izvolite. Vino me popi, nek vatra luda u sve mi topi. Uzmi me, ko vino me popi, nek vatra luda u sve mi topi. Od kad si sam doludila, odavno nisam tako ljubila. Od kad si sam doludila, odavno nisam tako ljubila. Od kad si
znaju je za mene, pravi pleni očima mi nekad da bi tela da sam nje. Jasno mi je da vam zna, da vam zna. Ali nade su se kušile za tren, jer nju čuvam neko mnogo jak. Od rad sam pao sam na pod, sve mi se ljude kao brod. Pitam se ko je on lud, on je lud. Sigurno je on, jer udara to slon. Eto šta sam dobio za trud. Koga ona loži se znam, na koži to osjećam. Ruka je ona, što je pala na mene i što sam sam. Kao ranjenila, jer ti me izdala. Koga ona loži se znam, na koži to osjećam. Ruka je ona, što je pala na mene i što sam sam. Kao ranjenila, jer ti me izdala. Hip, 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 don't stop, rrdiki, stop it again. Come on, cheer, rrdiki, stay, ela. A sada, poštovani gledalci, kao šlag na tortu, peva nam niko drugi, no Nebojša. Veliki aplauz! Kako vrijeme prolazilo, sve je bljeđe, bljeđe bilo. Sad je ono najvažnije. Bravo, bravo. Bravo za Fiku. Šta kažete, dragi moji pevači, kako je bilo? Nema šta, prvo mene, svaka čast. Sve dana pevača. Kaže, Goga lovac na pevače, a sada čujemo jedan dobar vic i uživamo u pravoj pesmi Maja Marijane. Moram da se popravi malo sluh posle ovoga. Moram da se popravim sad, pošto stvarno, ja mislim da, ali dobro, nije bitno, pa kad su pričali Hrvat i Bosanac, moram, evo sad, ko smo došli već do Bosanaca, kaže, što dobije Hrvat normalno, kaže, što dobije, što radi žena koja dobije jabuku? Moja kaže, ne znam, što dobije? Pa kaže, ona napravi od toga, kad dobije jabuku, napravi jabuku u pitu. Pitu. Da. A Mujo ga gleda i kaže, Jerba, Jerane, znaš šta dobije žena koja, šta žena koja dobije šljivu, šta radi? Pa kaže, čujte, ne znam šta bi radila. Pa sve radi, Jerane, sve, šljiva i gotovo. Koliko to vaše pozorište. Sa oprostom ovaj balkanski, bolje su oni brodbejski. Brodbejski. Ja mislim da su mnogo bolje. Pećinski. Hvala, uživamo u toj pesmi. Izvolite. Muzika.
da si pored druge. Il me ljubi, il me ubi, spasi me od tuge. Da ne vide oči moje da si pored druge. I o nekim temama koje su aktualne uvek pred odlazak na more, posebno kada su u pitanju novine, novinari, paparaci i sve ostalo što ide uz to. S obzirom da je onako Goga po nekim ocenama najzastupljenija u medijima u posljednje vreme, a Boga mi i u letnjem periodu. Gogo, svi ti naslovi novinski, pozitivni i negativni, a posebno sada kada krenu ti neki letnji odmori, svi će se nekako sjatiti i pokušati da naprave neku aferu pod znacima navoda ili neku fotku i tako dalje i tako dalje. Kako misliš, da li mi pravimo nešto kao... Ne, oni vama. Kako vi sve to vidi, podnosite ja inače, i dalje to? Ja nisam miljenica žute štampe, neki skoro... Da li je to dobro ili loše? Šta misliš? Pa ne znam. Meni je samo žao što sam od starta predstavljena totalno drugačije i ljudi tek kada me upoznaju kažu Goga opušten lik i tako dalje, sada ne hvalim sebe, a totalno sam predstavljena kao bahata ovo. Ja sam samo komunikativna devojka koja ima možda više energije nego ostali, tako da trudim, mislim, neću ništa sad, ne mogu da promenim, razni natpisi koji su bili loši, ali te Goga mafijašica, te Goga ženski mangu i tako dalje, i tako dalje. Ali to je celoj priči, nije to jednostavno, najgore roditeljima. Jer oni, ono kao, svaki taj neki naslov, moja mama dokle više, čerko, da sam rodila 10 sinova, ne bi bilo. Tako da sam više oguglala, ne znam da li je to dobro ili loše, ali jednostavno bunim se kada pišu neistinu, ali gotovo to kad izađe, otišlo je. Kad izađe nešto okej, što je istina i ako je loše, ne mogu da se bunim, ali u principu malo sam se smirila što se tiče tih situacija, izlazaka, uvek se nešto završi bez veze, tako da mirujem sada. Sediš kod kuće, vodiš računa i menjaš imidž. Počela sam da treniram, ranije ležem, ranije se budim. Baby, kako se ti nosiš sa svim tim stvarima?
Mislim da je to možda u mom slučaju, verujem i za većinu nas, to je ono što se zove tamna strana naše života, za koje ja često imam da kažem moj život je glup i skup. Mislim, zašto? kad moram kratko da objasnim ko je razume, razume, zato vi ne možete da očekujete u vremenu, ako imate naročito neku ozbiljniju karijeru koja ide kroz vreme, da se ljudi, mislim, u mom slučaju, hvala Bogu, vreme je dokazalo suprotno. Ja ne ilazim na simpatije i strašno mi je drago što to ide ono od 7 do 77 i ja verujem da u muzici, to je moj teren, da ljudi jednostavno shvataju kada je nešto pravo i onda to poštuju i onda vredi imati karijeru kao što je moja, jer na kraju što se publike tiče, vi zaista dobijete naklonost, iskrenost, podršku, lepu reč, sve ono. Gospoda koje drže novine i ti što, kako bih rekla, ljudi koji moraju da slikaju za novac i da vas jure i tako. Znači ja to smatram tamnom stranom, ja se njih plašim. Ja kad osetim flash, ja skačem na kontru, to znaju muzičari, znači oni popa, ja sam u vazduhu. Ne mogu, zato što, znate kako, nema problema da neko kaže, gospođe, dođite vama, moram vas slikam, budite ljubazni, nema problema. Ali da vam neko skače na glavu, da uznemirava vaše mile i drage u nekom restoranu, na nekoj plaži, da vas prijatelji ne žele da uznemire, jer sve vreme gledaju kako tamo neko nešto pokušava da izrežira. To su oni lovci. To nije korekt, to nisu profesionalci. To nisu profesionalci. Profesionalac paparaco će kaže, mojte stani mi, nemoj se glupiraš, ja ću kaže, važe, nema problema, jer znam da tamo nekome treba ta fotka. Ako već se nađem u situaciji, ako mi smeta, ne idem uopšte tamo gde to može mi se desi. I kako bih rekla, vodim računa o svom ponašanju, mislim. Ne idem baš, kako bih rekla, ne idem ni po sred Beograda, nešto specijalno izazovna. Trudim se da ispeglam sve to, da ljudima što manje dovodim sebe u situaciju, da privlačim neku pažnju nepotrebnu, to je više nego što mogu da izdržim. Ali, ja sam, mislim, to je deo našeg posla, to je... Koji prijatelj je... Svakako. Nisam ni ja miljenica daleko od toga. Došlo je do fobije. Miljenice ili neki, a imaju oni koji baš... Ali sam čula da ima dosta ovih mlađih ljudi koji imaju karijere, koji sami zovu ljude da ih slikaju. Da li plaću ili to rade iz ljubavi ili rade iz egzibicionizma, ja ne znam. Ali navodno ljudi koji rade u novinama se dosta ljute na nas kada mi njih nešto zovemo i kažemo kako vas nije sramota. Oni kažu, gospodo, imate vi tamo među vama većinu koja zove, traži, moli da dođe, mislim, da oni slikaju nešto, ne znam, neke romanse ili šta god bilo u pitanju, tako da, šatru romanse. Neko to voli, ja ne volim, ja nisam egzibicionista, ako sam muzičar ne mora da znači da sam egzibicionista. Bravo. Ne idemo okolo da se slikamo. Majo, šta bi ti dodala na ovu temu? Pa, uglavnom je rekla pola od onoga što bih ja dodala, znači ja... Ne, ja ne smatram da Goga nije miljenica štampe, naprotiv, ona jeste miljenica štampe. Znači, kad nisi miljenik štampe, to znači... Da te uopšte nema. Nema te, da. Ja ne želim jednostavno da idem... Ja uopšte ne želim da idem na mesta, znači, da bi moglo da se desi da me uhvate sa ovim ili sa onim ili... Ne znam, da mi ispadne slučajno nešto. Čekaj, ali mogu da te uhvate? Ne mogu da te uhvate. Ne mogu. A znači, družiš se sa nekima, ali ne ideš na to mjesto. Ne mogu da uhvate, šalim se. I jednostavno, isto tako, kada idem gradom, znači, kačket, trenerka, ne želim da upadam u oči, vodim računom se ponašam, imam dve velike ćerke, one to listaju, njihovi drugari listaju, osim toga, znači, imam muža, ne bih žela da me sad gledaju u punom sjaju, znači prijatelji od muža, od mog oca i tako. To nam nije potrebno, ako nam je posao podrazumeno. Nisam ni sa 20, a ne bih ni sad sa 22. Ti si još mlad i kako ti sve ove priče zvuče? Pa ja sam još uvijek mlad i neiskusan na početku. Da. Pa slušam starije kolege i puno toga imaju se čuje, ili tako? Da. Otprilike su oni sve rekli. Otprilike su oni sve rekli. Ne bi ja to nešto radovao, osim da je to jednostavno ljudima zanimljivo da čitaju skandale, a ne neke lepe stvari. A novine vjerojatno pišu ono što ljudima treba. I uglavnom nisu neke lepe stvari tipa da smo tu radili nešto dobro ili neki humanitarni koncert ili ono ili ovo, nego
eto, što kaže, ne bi da danas slikaju sa čašom ili flašom, a svako od nas naravno voli da popije. I da se pa čak i vodu. Pa naravno, ali neće s vodom, nego čekaju vino ili viski ili neki šampanjici i tako nešto. Živi smo ljudi i mi, što kaže, muzičari. Pa zato ja prvi volim da popijem. I onda, zato se to i zove žuta šta. Pa tako, ja kažem. Jeste, upravo. Ja kažem, jednostavno neka su živi, zdravi, neka slikaju. Od žuči. Od žuči, evo, zato je žuta. Pre nego što krenemo, naravno, da se igramo dalje u našoj emisiji na točku iznenađenja i dok vam podelim nagrade, verujem da ćete biti zadovoljni. Čekao sam naši... točak, znam. Jeste. Ne, ja nikad nisam ništa dobio, točak sam prskanje. Točak sreće. Da. To sam da ja znam. Zato sam mi rekao da taj točak. Ali vidi da svoj kraj kraj da budeš ponuto. Dobro ćeš evo sada, ali ja ću ti otkriti tajnu na koji način. U svakom slučaju, uživamo sada u vašem duetu, se slažete, a onda posle točka razigrano sa Bakijem krećemo u finale naše emisije. Jel može? Izvolite, velika slava. Od hiljadu boljih ja baš tebi dala prednost. Prošao sam sve, greške koštale su me, u duši starali pa plan, vraćam ti se sam. Nemoj da me moliš, znaš da mrzim kad mole me. Nisam znao da te volim, sada neko drugi ima te. I bolje mi se skloni, dok ne poludim i razbijem sve. A meni ti presudit ćeš. Nemoj da me moliš. Ti i ja stranca dva, jedno kri drugog stojimo. Suprotne svetove opet bi da spojimo. Sa grehom živiš otkad ne postojimo. Puštala si me da letim previše tu gde je bio nespokoj. Sada pad je moj. Nemoj da me moliš, znaš da mrzim kad mole me. Nisam znao da te volim, sada neko drugi ima te. I bolje mi se skloni, dok ne poludim i razbijem sve. Bog na nebu sudi, a meni ti presudit ćeš. Nemoj da me moliš. Kad mole me. Nisam znao da te volim, sada neko drugi ima te. I bolje mi se skloni, dok ne poludim i razbijem sve. Bog na nebu sudi, a meni ti presudit ćeš. Kad te skasim u snega, trag ne ostane. Kad usred noći jutro osvane, jedino tada će sve biti kao pre. Hvala.
večno trag svoj u mom srcu ostavljaš. Ma da li znaš koliko volim te, kao te postavljaš. Gladneli. Vidite, i srpske brne. Od pola tri ujutru se spremamo za emisiju. U svakom slučaju, mislim da ste proveli jedno lepo prepodne. Pozivam vas ponovo da se vidimo i sutra u okviru emisije Nedeljnog popodneva. Ostanite u dobrom raspoloženju kao i mi do sada. Puno vas pozdravljam, vidimo se sutra. Prijatno i uvijek. Dođi ćeš ti najljepši ste ti.
Smeješ se ti.